Pa Bože, stvarno ja to ne mogu pročitati ništa. Milivoj, Vlado, šef nam treba nešto reći. Evo sad će oni. Ili napisat. Ide. Wow. Dobro, ali vidite šta on tu piše? G... Ne. Plava boja. Plava boja. Ma plava boja ti paše uz oči. Glava ti paše uz oči. Ne, plava. Ovako nećemo nikada. Ok, ovak ćemo. Šefe, ja znam čitat Susan. Od kad? Baka mi je bila gluha. Svi možete na pauzu, mrak. Zapravo, svi možete na produženi vikend. A Milivoj, to sam ja, ne, može na bolovanje do kraja mjeseca. Pa šef, Hvala vam! Vidimo se!